Čekaj, ja se pomaknu. Moramo ono sve kudriti. Daj Petre, danas, aj molite. Da. Ajde te. Danas. Stari pa smo, dobit ćeš me ruku, evo te, tako vezani s treposta. Ja sam vas i ja. Čekaj, iđo je dobar. A rekaj te da ne brineš. Pa zato jer me zatega rukama ispod njegove met, aj se lipo zaveš tre. Nije. Ajde. Jedno da pomoći, da je normalno. Nemoj to raditi ništa. Je, ne mora raditi. Nemoj, zašto to raditi? Šta? Pa nije fizički. Pa jesu li legano, nema akcije. Želi na bolovanje. Ti kao potaš, mislim ovaj, da nećeš to, pa zvonom, a bit će to, ja se nadam da iduće godine će biti dobro.